Naš i naredni gost je profesor, doktor, psihijatar Jovan Marić. Dobro jutro, dobrodošli. Uživo, ne putem Skype-a, dobro, hvala. Ili kažem u redu. U redu. Gospodin Miroljub Petrović, dobro jutro. Dobro jutro. Evo, ti ja moram da se odmah pitam... Čekaj, šta je ovo? Šta je ovo? Noga od mamuta, obanja od mamuta. Ne. Čekaj, ti si, dok je Neđa, naš čuveni mag u Americi, leči oca Bill Gatesa u ovoj teškoj situaciji borbe protiv korone, ti si orobio njegovu kuću i ove rekvizite si doneo u studio. Neđa nema ove rekvizite. Mi smo na jugu Srbije pokrenuli proizvodnju, pošto ovi prasići i jagnjići to slabo vide, uništen je stočni fond. Krenuli smo u proizvodnju ovaj dinosaurusa. Ovo je jedan dinosaurus koji možda vidiš. Obično... Kod nas na jugu Srbije dinosaurus još uvijek je domaća životinja. Znači domaća životinja. I onda obično se, onda znaš ono prasića glava sa jabukom, mi koristimo znači glavu lubenice, ovaj glavu dinosaurusa sa ovaj, kako se zove, s jabukom. Znači ovaj pasulj sa ove nogicama idu ove nogice dinosaurusa, evo dule, kao što vidiš. To je dule, kao da je dule. Kao dule. Bundevica, dulek se zove. Proizvodimo i jajca od dinosaurusa. Znači ne moraš ono 10 jaja da slomiš da bi jeo doručko. Znači, čekaj, dovoljno jedno jaje. Dovoljno jedno jaje da se najdeš, razumeš. A rekli ste da je ova nogica za pasulj. Da, ovo sam juče prolazio pored Skupštine. I ovima iz Saveza za Srbiju je ispao nekome zub, sad ne znam da li je mom prijatelju Boško Obradović ili kome. Ovo ne znam šta je tačno, čuo sam da je jedne zle žene. Čekaj, koristi gužvu dok je Neđa u odsustvu, sad će biti najveći mar. Uzimaš perje, peruške. Evo tu je čuveni seksolog ovaj Marić. Ovo je kandža od jedne zle žene, tako da, dragi gledoci, pazite s kim se ženite. Tako da, eto, Mariću, radimo da ne kažeš... Znači, u doba korone, kod vas nema karantina, znači ovo sve domaće životinje. Čekamo da se otvore granice i odmah kreće izvoz dinosaurusa, jajca dinosaurusa, znači i tako, eto. Da znaš da i mi radimo dole. Evo, nismo imali sreće da razgovaramo sa profesorom, doktorom Jovanom Marićem. Nekoliko meseci sam preko 65 godina, pa sam morao da budem u kući, to je problem. Evo, iako si ti neke spasonosne metode predložio, seks u doba korone, sa ostojanja metar i po... Molim iz režije da pogledaju da smo mi redovno puštali upustva ministarstva gospodina Marića. A, pošto vi imate lepo lice, za vas se ne odnosi to, a inače sam patentirao također, maska je obavezna ako niste zadovoljni licem partnera ili partnerke. Dakle, na duži period, ne samo za vreme vanrednog stanja. Svako ima šanse kad stavi masku. Kad ima šansu da stavi masku. I on je kakav će biti posle korone. Hoće li se tu što promeniti? Čekaj, da li smo se socijalno distancirali? To ćemo testirati 15. decembra, kada počne, kad prođe 9 meseci od vanrednog stanja. Čekaj, Srbija više sa belom kugom nema problema. Ti se sećaš otprilike, ne znam, ovde smo mi najstariji otprilike, pre 40 godina nestalo struje u Njujorku, udario grom u neki tamo transformator i 50 spratova niko neće da se penje, ostali ceo dan i noć zajedno svi i 9 meseci nakon toga veliki pik porođaja u njujorškim porodilištima. Mi smo se pitali da li će posle vanrednog stanja biti povećan natalitet ili će biti povećan broj razvoda? Pa to ćemo da ispratimo. Ja mislim da će biti... Šta je vaša procena? Moja procena će biti ipak nešto povećan natalitet. A je Svetska zdravstvena organizacija odobrila ove tvoje... Figure, ne, to su ozvaničene. To su sertifikovane. To je sad obavezno prilikom sklapanja braka. Ima 110 raznih položaja, tako da to ne bih pokazivao sve detaljno. Samo smo pokazali ove dve, tri poze za doba korone. Pa, uobičajena je onaj položaj od pozadi, jel tako? Tu je takođe, nema dodira sa licem i ustima. Ali pošto žene vole da budu od ozgo, onda sam i morao to da... Morali ste smišljati, nije vam bilo lako... Ovdje objavio jednu vest, Amerikanci su rekli da će dozvoliti poljupce tek 2025.
Ti bi, Mariću, posle ove knjige mogu da budeš nominovan za predsednika Svetske zdravstvene organizacije. Pa ovaj sada se klima. Čekaj, oni probaju. Pošto ovo iz Etiopije... Slušaj, ova knjiga je važna. Medicinska etika i tu obrađujem. Ali neće da me pita, pita me stalno o seksu Milomir. Neće da me pita o štrekačima glađu. Hajde da kažemo... Obradio sam vrlo ozbiljnu temu štrekača glađu. Šta je štrajk glađu? Štrajk glađu je besmislena stvar zato što pre 40 godina posljednji slučaj koji je štrajkovao glađu do smrti u zatvoru Velike Britanije Maze, čelična lady, Margaret Thatcher, tad je dobila taj nadimak, Iron Lady, nije popustila i dečko, mladić jedan, irski, oni tamo revolucionari što su postavili, Ira i tako dalje, bombe, je štrajkovao do smrti. Znači, tad se sastalo Lekarsko svetsko društvo, 1992. godine na Malti, doneli deklaraciju koju ja naravno predajem studentima, jer je to etički zanimljivo pitanje. Da li lekar, kad dođe ovaj posle 30-40 dana u konfuzno stanje, u subkomu, mora da interveniše? Kao prema svakom subkomatoznom bolesniku. Bez obzira što ovaj nešto potpisao, može čovjek, znači samoubistvo, mi smo protiv samoubistva, medicina, psihijatrija je protiv samoubistva, jer se smatra da nije tada kvalifikovan mentalno, ono donosi odluke neke i tako dalje. Isti slučaj sa... Tako da štrajk glađu nikad niko posljednjih 40 godina nije štrajkovao do smrti. Nikad. Uvek se to prekine, uvek se nađe. To je jedan način da se skrene pažnja na neku ideju. Malo medijska popularnost i to je to. Ali nismo imali situaciju kad je Vuk Drašković i njegova supruga Danica su prebijeni. I tebe je angažovao Dobrica Ćosić da ideš da intervenišeš, jer se uplašio da će Vuk Drašković štrajkovati do smrti. Tačno. Dobrica Ćosić je posjetio Vuka Draškovića. Sam ja njega poznavao zbog toga kad sam veštačio u Hagu Dražena Edemovića. Onda sam bio u dilemi da li da idem, da li da ne idem. Konstatovao sam se sa Dobricom, koji je tad bio predsjednik, tako dalje. Ja sam bio u Hagu Dražena Edemovića, prvog optuženog, ti to znaš sam ja. Koji je izručen ovde i koji je tvrdio da je lično tokom jedne noći u Srbenici ubio 1500 ljudi. Ne. Selo Pilica kod Zvornika, to se desilo i tako dalje, da ne pričamo. Pozovi me jednom u emisiju, pa ću ti to detaljno objašnjavati. Ceo slučaj, kad sam Pajkić u ovom Isidorinom mužu ispričao njegovu biografiju, on je 4 vojske promenio. To je, kaže, daj mi, to je scenario za Oscara. 4 vojske... On je bio JNA. JNA Vukovar, pa je bio federacija. Odmah počeo rat u Bosni, federacija. Pa pošto je Hrvat, federacija se posveđala. On je bio i u muslimanskoj vojci. Pa onda u Hrvatskoj, pa onda u Srpskoj. Hrvatsko vijeće obrane. Pa se oženio sa Srpkinjom, pa prešao u Bijeljino, inače iz okolije Tuzle i tako dalje. Sad ne objašnjam detalje, jedno sam to pričao pre, opet, 25. 96. sam veštačio Dražena Erdemovića u Hagu. I od tada znam dobro Dobricu i onda je to bilo, tad isto je bilo ovaj štrajk glađu i kaže Dobrica, posjetio sam Vuka, boga mi, on hoće, rešio čovjek da štrajkuje do smrti. Jer kaže, mlad je umro Majakovski, mlad je Jesenjin, kaže, pa ću je. I kako je prestao, ćemo ti poslao tvoju knjigu i on prestao da... Ne, otišao, naravno, ja sam razgovarao, pa razgovarali smo to. Čime je pročitao tvoju knjigu, prestao da... Ne, ovo je upustao knjiga, nema veze sa štrajkačima glađu, nego sa lekarima. Ovo je uputstvo, etika... Da li da ih na silu hrane ili ne? Tačno. I savjet je da na silu hrane, iako je ovaj potpisao, da ga ne hrane i tako dalje, jer se smatra da je onda mentalno nekompetentan da donosi takve odluke. Dobro, ali ovo sad je situacija na stepeništu ispred Skupštine da mi smo ovdje objavili snimak kako noću unose Bošku Obradoviću ćevape. Ja imamo snimak... Ali to su posni ćevapi, Mariću. Znači, posnimo... Kako mogu bez svega glađu? Pa posni, znači, to je od soje, ćevapi mogu. Može. A od dinosaurusa meso, od prasetine, govedi, to ne može. Samo mogu da kažem, dakle, kada je Toma Nikolić... Čekaj, da nije riba, možda nije ćevapi. Kada je Tomislav Nikolić štrajkovao glađu, ja sam bio prisutan u Skupštini i tako dalje, boga mi, kamere su ga, sve vreme kad ustane, kamere ga prate, sve do toleta. Da slučajno nešto ne jede. Da slučajno nešto ne jede. I on nije ništa...
Ali ovde su kamere pratile da jede. Prema tome nije problem. Ne, mi ne znamo kako se dešava se. To ne znamo da li su kamere ispratile. Boškom Obradovićem kada nije na stepenicama. Tad ne znamo, nemamo kamere i to nije ispraćeno. U Skupštini su tada kamere pratile. Doktore, volila bih samo da pomenemo danas, možda je važnije nego ikada se pomene. Danas, 12. maj, se proslavlja Međunarodni dan medicinskih sestara. I negde smo tek sada shvatili, uslovno rečeno, i njihovu važnost, zato što su bile neophodne svima. Negde znaju samo oni koji odlaze i taj urgentni centar i koji imaju potrebu da se leče i oni znaju njihovu veličinu. A sada nam se čini da svi znamo koliko su važne, a to je negde i tekako u potpuno se slažem sa vama. Više od 30 godina sam predavao ovu medicinsku etiku i na višoj medicinskoj školi, pa sam je sad preradio pre 2-3 godine za srednju medicinsku školu, ovu da bude mnogo tanja. To je udžbenik. To je udžbenik, jer je uvedena medicinska etika za srednje medicinske. Dakle, izuzetno težak i plemenit posao. Znači, to je za srednju školu, tako? Ne, ne, ovo je za fakultet, za medicinski fakultet. A u udžbeniku za srednju? I za višu medicinsku školu. A samo jedno pitanje, da li u tom udžbeniku postoje i ove poze za đake i studente? Ne, to je druga knjiga. Pa etika mora da bude etika. Ne, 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 ovo je knjiga. Ovo je druga knjiga. Ovo je odobreno od Svetske zdravstvene organizacije. A šta misliš da će ovu knjigu da uvedu u školski program? Ali se slažem se da seksualno vaspitanje i tako i tako dalje uvede. Ne, ne, ne tu knjigu. Ne, ne, ne. Ne, dam, evo Marić mi ovde, ne znam, daje da pokazuje se, pokazava kamera ovde snima. Ne, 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 bi vam rado dao, ali to lekari prepisuju kao lek na recept se izdaje knjiga. Nego da se vratimo, čekajte, ja posao. 2003. 2003, da. Da se vratimo na medicinske sestre. Dakle, ja sam, pošto su nažalost, jako loše plaćene, moj zadatak između ostalog je bio da im objasnim na neki način da novac, što rekao Papa Franja, đavolov izmet i nije sve u novcu, da se profesionalni narcizam nas zdravstvenih radnika hrani zahvalnošću izlečenog bolesnika. Znači, kao glumci, glumica je ovde, vi radite tamo nešto za platu, ali pretpostavljam da vam je najveća nagrada kada onaj aplauz traje, pa se 10 puta podiže zavesa, pa vi se pogleda, pa aplauz traje i tako dalje. To je hrana profesionalnog narcizma. Svi imamo neki narcizam profesionalni, odgovara nam da nas ljudi hvale, da smo dobri, uspešni i tako dalje. Mislim da za zdravstvenog radnika nema veće radosti i zadovoljstva posle dobro obavljenog posla, kao što je zadovoljstvo pacijenta koji kaže hvala vam, meni je odlično, ja se dobro osjećam. Mariću, te ja pitam jednu stvar. Šta misliš, da li bi medicinske sestre imale manje posla i da li bi medicinski radnici imali manje posla kad bi zdravstvo vodio u Srbiji, na primjer, neko kao dr. Branislav Peranović? Kad bi bile malo ovako strožije mere? Ono sam, pa... Čekaj, može opatama da se leči. Znači, ovi što štrajkuju, šta misliš? Ovi što štrajkuju vlađu. Sad malo da ne mislite da ja sad uvek govorim pro domo sua i da tu nešto favorizujem zdravstvo i tako dalje. Ja znam 101 vic. Jedan vic glasi ovako. Razgovaraju srpski doktor, američki doktor i ruski doktor. Američki doktor kaže, mi smo postigli velike uspehe u lečenju side, a nažalost, bolesnik nam dobije rak i umre od raka. Ruski doktor kaže, a mi smo postigli velike uspehe u lečenju raka, a nažalost, bolesnik nam dobije sidu i umre od side. Srpski doktor kaže, mi nemamo takvih problema. Mi ono od čega bolesnika lečimo, ono toga i umre. Šalim se, to je grozan. Mirljive, kome vi preporučujete kao... Sad čekajte, ovo je bilo drugo pitanje. Kome vi kao terapiju preporučujete batine? Ja ne preporučujem nikome lopatu. Sve može na lep način da se reši. Čekaj, Peranović je zbog tragične smrti jednog mladića koga je lečio od narkomanije, nalazi se u zatvoru. Samo da raščistimo, lečenje narkomanije po mom shvatanju u onoj drugoj fazi po manastirima i tako dalje je jako dobro. Naravno uz kontrolu psihijatara. Bio ovde u emisiji Posle ručka jedan najpoznatijih srpskih psihijatara iz Niša, zaboravio sam mu ime, koji je sve pohvalno govorio o Peranoviću. Peranović nije lopatom lečio. On se javlja meni iz zatvora. On nije lopatom lečio nikoga.
nego je taj mladić koji je preminuo, Peranović je njemu bukvalno spasio život. Od njega su se svi odrekli i majka je rekla da mu neće doći na sahranu. On je njega podigao iz mrtvih i oživeo ga. Međutim, on kad je posle 9 meseci otišao na vikend, on je hteo da ostane tamo, ali znao da će Peranović da pošle ekipu po njega i on je došao kod Peranovića i tražio je da ga ovaj pusti. I ovaj Peranović zna da svi koji su otišli na silu, svi su se predozirali i onda je on pod stresom, taj nesrećni mladić, od stresa mu se kiselina podigla u disajne organe i on je tako preminuo i to je sudstvo potvrdilo. Međutim, ovi mediji u Srbiji, ovi strani mediji su napravili takvu hajku i preko tužioca i pravosuđa koje su Dragan Đilas i Dušan Petrović 2009. postavili, oni su osudili nevinog čoveka na 20 godina, a ljudi koji ovde prodaju drogu i pedofili i silovatelje dobijaju po par godina. Tako da, to je sramota za to staro pravosuđe koje još očigledno nije deinstalirano i zato neki ismejavaju neke poslanike vladajuće stranke što štrajkuju, pa štrajkuju zato što pravosuđe ne radi svoj posao. Zato što... Ali ja mislim da kada bi se... Ali lečenje narkomanije je jako ozbiljna stvar. Ja može lopatama da se leči? Ne na takav način, ali da se vratimo na manastire. Ja sam bio između ostalog, imam i određena iskustva u Južnoafričkoj Republici. Kad sam bio tamo ambasador, imam mnogo Grka, 50.000, mnogo crkava grčkih, manastira i tako dalje. I naravno narkomana mladića, bogati su mnogi. I onda me je molio grčki ambasador, što znam da sam psihijatar, da obiđem te manastire gde se leče narkomani. Ja sam malo posećivao to i tako dalje. I mislim da u prvoj fazi nama je lako da prođe apstinencijalna kriza. To možemo. Ali je bitno sledeću godinu dana da taj narkoman promeni društvo, da se ne druži sa onim dilerima, sa njegovim narkomanskim društvom. Dileri mu ga nutkaju sa drogom, iako nema para i tako dalje. I mislim da i manastir može da bude dobar alternativni ambijent za lečenje takvog narkomana. A šta misliš, je li mogu ovi ispred skupštine što štrajkuju, bi mogli oni da se leče? Šta misliš, da li je to neka vrsta narkomanije? Je li narkomanija jedna vrsta ludila? Ne bih ja pričao o politici ovde. A ne o politici, pričao o medicini. Pa ne, skupštinu si pomenuo. Skupština je politika. Nije to politika, to je realitet. Ti si principijalno kao lekar govorio o štrajku glađu. Do čega dobro? Mislim, ovo, kad je pred skupštinom, mi smo skloni, ja sam napisao jednu knjigu, Sentencoterapija, mnogo volim latinske, recimo, spremio sam jednu lepu na latinskom, kaže, o beata solitudo, o sole beatitudo, kaže, o lepa samoćo, o sama lepoto. Samoća, ja sam uživao ovoj samoći sada, dva meseca, pisao sam neke knjige, pisao sam knjige i pre vremena su ukinuli to, vanredno stanje, nisam stigao završiti jednu knjigu, ali ću završiti i polako, nego pogrešan prevod. Svi kažemo hleba i igara, Srbi vole, to je političari, znaju, dajte narodu hleba i igara i to je to. I to je, ali na latinskom je panem et circenzem, hleba i cirkusa. Jer u Starom Rimu, u Koloseumu su bili cirkuske predstave. Ovdje su mi nije cirkus korona. Pa vidiš da imamo korona cirkus. Korona cirkus. Bravo, bravo. To hoću da kažem. Znači, mi sad imamo ispred skupštine ne hleba i igara, nego hleba i cirkus. Ne, tamo radi korona, posle korona virusa, radi korona cirkus. A Mariću, ja te ja pitam jednu stvar kao seksologa. Šta misliš, da li je bolje da muškarac apstinira od seksa ili da se druži sa problematičnim ženama? Znaš šta? Da bi morao da bira. Sad, šta su problematične žene? To moramo definisati. Ali, urolozi će ti reći, urolozi, da svaki treći, četvrti dan treba prazniti prostatu, pa ako nema partnerke, i masturbacija je pozitivna stvar. To kažu urolozi. A masturbacija, ja dodajem, naš narod... Pametan, ti znaš jako dobro naš narod i sve mudrosti koje se ovde doneo si lepo uspomene iz toga kraja. Naš narod vrlo lepo kaže, najbolji kovač je onaj koji kuje svaki dan. Je li tako? A ja sam, ovu medicinu koju sam ja učio, kaže da je masturbacija teški psihijatrijski poremećaj. Da su ti ljudi baš demonizovani. Kaže da se suši kičma. Masturbacija... To si, kad si bio dete... Molim vas, dopišite ovu knjigu neku. Ne, ne, u knjigu. Čega, i tebe su uplašili. Tu ćete naći veliko poglavlje o masturbaciji. Veliko poglavlje o masturbaciji. Znači ti preporučeš. I tu se održava seksualni refleksni luk. Pazi sad ovo.
Znači, kora velikog mozga, sve ide iz mozga, najveći seksualni organ je mozak, to svi znamo. Ide, znači, kora, pa hipotalamus, hipofiza, hipotalamus, to su centri za seks, pa sve preko kičmene moždine do lokalnih refleksa. Nadbubreg, naravno, testisi i održava se seksualni refleksni luk. Čekaj, zar muškarci koji masturbiraju ne bivaju impotentni? Zar to jasno studije ne pokazuju? Ne, pričali smo o tome da se udaljavaju od žena, to ima neki drugi problem, ali ne vredi. Ovo je već daleko, 18 plus, jutarnji program, gotovo. Narcizam imamo sve više. Narcizam podrazumeva dovoljan sam sam sebi. Dalje me buni ova glava, moram priznati, ali o tome ćemo nastaviti neki drugi. Pravimo gulaš i ovo je za sledeće. Čekaj, daj neke recepte od dinosaura. Napraviš, upržiš malo luka u šerpi, staviš kupus ili pasulj, kad ono malo prokrčka, staviš dinosaurusovu glavu ili ove nogice i kad se prokuva, isto sprema se isto kao svinjske nogice, kao praseća glava, tako da na svadbama... Čekaj, to je isto kao praseća glava. Pošto su ovo gušteri, a sad je moderno da se jede ta egzotična hrana, evo vidimo slepe miševe jedu u Kini i tako dalje. Čekaj, a ko to jede, dobit će koronu. Ne, ovo ima antikoronarna dejstva, tako da... Hvala najlepše. Slobodno. Idemo malo na magiju. Nastavljamo dalje.